Jedno interesantno avanturističko putovanje do Uvca. Evo su neki bajkeri za mene. Saša, a ti? Petar. Petar, da. Već se lagano smrkava. Ukočeno sve od hladnoće. Dobro jutro i dobar dan, dragi moji ljudi. Nedelja je negde oko 11 sati. Upravo sam pošao na jednu interesantnu avanturu, jedno interesantno avanturističko putovanje do Uvca. Spakovao sam nešto od neophodnih stvari koje sam mislio da mogu da mi koriste na ovom putu. Seo sam i pošao sam. Ne znam gdje ću da spavam. Poneo sam šator, poneo sam hamak, poneo sam vojničku vreću za spavanje i poneo sam opremu za kuvanje i spremanje. Čisto iz predostrožnosti, jer ne znam u kom pravcu će da se odvija ova avantura. To znači da nisam baš sve onako isplanirao šta ću da radim na ovom putu. Samo sam isplanirao maršrutu i gdje ću ići. Inače, prelepo je vreme danas i sutra je najavljeno sunčano vreme u ovom delu zemlje, tako da ne očekujem neke kiše. Naravno, poneo sam kišno odelo za svaki slučaj ako bude trebalo, jer nikad se ne zna kada ćeš da uletiš u neki oblak. Ovaj most na koji upravo sad dolazimo je poznat kao most Kifla. Evo ga. Kao što rekoh, idemo prema Kopaoniku, to jest penjemo se na Kopaonik, pa kad se budemo popeli na Kopaonik, onda posle idemo prema Raškoj. Evo su neki bajkeri za mene. Ne žele da me pritiču. Ne znam šta su ovi koji su ovo motori. Dobio sam društvo.
Ponovo ulazim u brus. Ti kako si rekao da se zoveš? Saša. Saša, a ti? Saša. Petar. Petar, da. Saša Leskovac, Petar Prokopje. Tako. Evo, to je. To, super. Znači Petar, dobro. Što ti ovo bruji brrrr. A? Ja bruji, kažem, malo sliku. A, čuje se jako, da. Ali nema bolje od ovog, gledaj, mapa. Dobro te. A ne, taj više fora radi. Da. Odavde, do ovde. Može. To. Koliko dugo voziš? Ovo je u mom vlasništvu već nekih 17 godina. Da. A vi se znate bre kao... Shvatio sam ovdje da pijem kafu i da podesim GoPro da mi se čuje kad počnem da snimam i da se čuje kad prestanem sa snimanjem iz jednog razloga. Često se desi da mislim da snimam, a ja ne snimam, a kad mislim da ne snimam, ja snimam. A to nije dobro za YouTube klipove. I upoznao sam Predraga i Sašu, popili smo kafu i dogovorili smo se da nastavimo dalje da vozimo prema Kopaoniku zajedno. Tako da sad idemo zajedno jednu deonicu puta do Kopaonika, a onda posle toga ja nastavljam dalje prema Uvcu. Zaštita sunce, zaštita vetar. Idemo! Mi smo sad trenutno platili zato što kamera, ja mislim da gleda od napred, ne gleda nazad. I stvar je u tome što kada te kamera snimi, on ti automatski beleži da si ušao, ali pošto su nama registracije pozadi, a kamera snima od napred, čovjek nam je na percepciji rekao da će naplatiti kada se budemo vraćali. Penjemo se na Kopaonik, tako je. Da, sad su oni prelepi kadrovi. Sunce ostaje iza leđa, tako da ono što gledamo ispred nas je jako dobro osvećeno.
mislim da ćemo ovdje da stanemo. Hoćemo. Tako sam ih razumio malo prije kad smo sedjeli ovamo. S time što bih ja volio da odem do gore. Vidim kako. Ovako. Tako je. Predivan pogled ovdje. Ekstra. Pauza. 15 minuta i onda nastavljam dalje. Mene čeka još mnogo kilometara danas. Idemo dalje, pauza od nekih 15 minuta, 2 sata i 10 minuta trenutno, još malo stižemo do Konaka na Kopaoniku, samo pitanje da li ću ja danas stići do Uvca, zato što mrak pada u 4:30, danas se pomera vreme također. I sad je pitanje gdje ću ja da prenoćim večeras. Ja mogu da stignem do Uvca, najvjerovatnije u mrak. Ok, imam baterijsku lampu, imam svetlo za snalaženje i pravljenje kampa po mraku, ali je pitanje da li ću spavati u kampu večeras, jer je boga mi ovdje na Kopaoniku poprilično hladno. Wow! A možda i nije. Drago mi je što su se upoznali. Tako, drago mi je također meni, eto više smo čovjeka. Zato služe drumovi i putevi. Tako je. Zato služi jasno. Podigneš ruku. Jeste. Tako je. Google Maps. Start još 2 sata i 22 minuta. Mrak pada u 4:30. To je to. Navigacija uključena, sve je spremno. Ništa. Ajde. Srećno i vama i ostanak i put dalje. Ajde. Vidimo se. Ćao. Ali može vamo da se izađe ili ne može vamo da se izađe? Ja mislim da može vamo da se izađe. Sad ćemo da vidimo. Sunce, vetar.
Idemo. Ovdje ćemo polako. Aha. Da li mogu da prođu sad ovdje na vrata? Ja se nadam da mogu. Izradio sam se, nisam očekivao da ću da ne idem na vrata. Nisam ovo očekivao. Ja sam mislio da ću izaći na putić neki, ali... Dobro. Tako je kako je. Snalazim se. To se zove avantura. Idemo ovdje. Može, a? Može. Idemo. Ova, opet mi se leva nogavica izvlači iz leve čizme. Nekako mi je leva noga duže izgleda. Ili je leva nogavica kraća. Boga mi, sa ovim rukavicama koje su toplije, to mi je malo hladno. Malo pre smo pogledali 12 stepeni ovdje. Da vidimo da li se plaća ovdje ili se ne plaća. Ne vidim da se plaća. Ali se plaća? Ali se plaća? Pa plaća se, ali ne znam, plaća se. Ulazi izlaz. Aha. Sad ne znam, valjda karticu kako već ide. A vidi da prolaze ljudi? Pa vidiš da prolaze svi? Nema nikog, pa da. Moguće. Ma, ajde. Hteo sam da platim, nikog nema. Idemo dalje.
stižemo na neki kružni tok. Idemo levo za Pazar, Novi Pazar. Pravo se ide za Kraljevo. Ajde bre, ajde, teri, šta radiš to? Market, to je ono što sam tražio, samo što ćemo da stanemo za sad ovde. I kada se uverimo da možemo i sa jedne i druge strane, idemo ovdje. Tako. Odlično. Pravim pauzu ovdje nekih 5 minuta samo da kupim nešto od namirnica što mi treba. Ispostavilo se da nećemo da se vraćamo u restoran, nego ću kupiti nešto od hrane i to ću da pojedem negdje usput. Pašteta, malo majoneza i ovo je jafa za posle. I ovo je šta? Neki kačkavac. Ovo je brzинski ručak. Ne želim mnogo vremena da trošim na klopu. Još veliki deo puta ispred mene, a već se lagano smrkava. Tako da, tuna pašteta. Kakav ručak. Ekstra. Dobro, kako je tako je, prijatan mi ručak danas. Obrok je bio zadovoljavajući, a mi idemo dalje. Šta kaže karta? Karta kaže, tako je, još 87 km sat vremena i 43 minuta, a već je sati 15 i 50. Opa, u pola 5 pada mrak, tako da imam još tačno sat i po vremena za videla da vozim. Ne bi bilo loše malo da ubrzam, a? Šalim se, nema ubrzavanja, nema žurbe, držimo se bezbedne vožnje. Pa kad stignemo, stigli smo, nigdje ne žurimo. Izašli smo iz Novog Pazara i idemo put Sjenice. Tražim punjač od mobilnog telefona i slušam molitvu.
odlučio sam da ću prespavati u Sjenici negde, znači naći ću neke smeštaje u Sjenici zbog punjenja mobilnih telefona, odnosno zbog punjenja svih ostalih punjača. Evo recimo, ova baterijska lampa na kacigi, što mi stoji sa desne strane, čemu služi? Da mogu lepo da vidim šta se dešava na kontrolnoj tabli, a i ako stanem negde sad, da mogu bez problema i bez posezanja za torbama i za baterijskom lampom, da uvek znam šta se oko mene dešava. Takođe, ako bi sad odlučio da postavljamo šator negde, ovako bi mi bilo mnogo lakše. Konačno, Sjenica, mislim još nisam stigao, eno je tamo, prsti, ruke, ukočeno sve od hladnoće. Smrzao sam se, i ukočio sam se, ceo dan sam na motoru, ljudi. Sljedeći zadatak, naći prenoćište u Sjenici. Znači će mi da nađem neki bolji smeštaj sa toplom vodom, da se malo pustim kroz apsolutno totalno relaksiranje i opuštanje vrućom vodom, neki spa, a? Nisam očekivao nešto ovako, ali ispostavilo se da je ovo bilo bukvalno na nekih 3 minuta od onog mesta gde sam malo pre tražio neko ovako mesto. Stao sam pored puta da vidim da li mogu da nađem na mobilnom telefonu neki hotel, ispostavilo se da sam bio na nekih 200 metara od ovog hotela. Prenoćište je 5000 dinara sa korišćenjem bazena i mislim da je dobro u cenu. Evo, čisto da vas provedem kroz ovu malu garsonjeru. Znači, ovako imamo hodnik. Ovde je kupalnica, kišovanica i mesto za tuširanje. Ovde imamo jedan ogroman ležaj za, boga mi, 3 osobe, komotno, 4 mogu da spavaju bez problema. Ovde sam ja, ovde je mala terasica, ali ništa neće da se vidi kad budem pokazao sad u toku noći jer je mračno. Jednu stvar sam shvatio, to je da sam danas popio samo ovoliko vode.